Evo drugari, nakon što smo prihranili mesto kod Bove gde smo izabrali poziciju za pecanje, da nešto kažem ukratko samo o priboru. Štap je 3,6 metara Drenanov, Karp Wegler, težine bacanja 8 grama, mašinica Daive na 2508, mala mašinica koja je za ovu vrstu pecanja meč tehnikom za belu ribu odlična. Osnovni najlon je 0,18 i s ovim sistemom se može zabacivati celog dana da se čovek ne umori. Sad ću vam pokazati malo što se tiče samog sistema montaže. Dakle, kao što sam rekao, Wegler od 8 grama sam stavio. Ovo je Wegler koji u osnovi ima svoje otežanje od 3 grama, ima izduženu ovu kopču, da bi lakše moglo da se kliza, pošto je ovo klizni sistem, takozvani slajder, i ovo je slajder plovak. Kraluso ga proizvodi, odličan plovak, ima kalibraciju, što znači da možemo plovnost da mu povećavamo ili da mu smanjujemo kako izvlačimo ili uvlačimo ovu cevčicu. Izabrao sam žutu antenicu zbog boje vode koja je trenutno. Dakle, ovde imam perlicu iznad plovka i na samom glavnom najlonu imam vezan stoper od najlona. Ispod plovka se nalazi glavno otežanje koje se naziva bulk otežanje i ono je ovde 7 grama. Imam dva olova, jedno veće olovo okruglo od 5 grama i jedno od 2 grama, ukupno 7 grama, nalaze se na jednoj cevčici. Cevčicu sam iskoristio od VD spreja, farbao u crno i na sam vrh te cevčice sam prikačio ova dva olova. Zatim, ispod sam vezao kopču, odnosno vrtilicu, na koju sam na gornji deo stavio gumenu perlicu koja će da čuva čvor i da fiksira ovu cevčicu da ne ide dalje dole niz sistem. Zašto sam namontirao ovaj sistem? Pogledajte sad, znači on simulira feeder cevčicu koja odaljava ovaj ostali deo sistema od antene plovka. I to dovodi do manjeg mršenja tokom zabačaja. Meni se ovaj slajder sistem pokazao kao najbezbedniji što se tiče mršenja. Znači dalje ispod ove cevčice imam fluokarbon. Fluokarbon od nekih metar dužine. I na kraju fluokarbona imam droper olovo od 0,3 grama koje služi da spusti predvez dole u zonu pecanja. Na kraju imam izmenjivu kopču za predvez 25 cm sa udicom Kamasan B 560, odlična udica za belu ribu, veličina 18, a može da se izbori sa težim, odnosno krupnim ribama. I debljina predveza je 0,10. Ovo malo droper olovo, ono služi znači da spusti predvez u zonu pecanja, ali ono takođe, znači kad propadne do svoje maksimalne dubine, ono tad potopi plovak do antenice. Sad ću da vam objasnim, znači funkcija ovog bulk olova je da kompletan sistem sprovede dole do zone gde se peca i dok bulk olovo tone, plovak na površini može da leži, može ovako da bude uspravljen do nekog nivoa. Kad ovo olovo dođe do svoje dubine, odnosno dok stoper udari u plovak, znači plovak će da se potopi do vrha ove cevčice. Kad ono malo droper olovo dođe do svoje maksimalne dubine, onda će plovak da se potopi do antenice, do ove linije na antenici. To je vrlo bitno, zato što se peca bela riba, peca se, ima krupatice, deverike, ona voli da uzima u propadanju. Znači, vreme od kako bulk olovo, odnosno glavno otežanje, dođe do maksimuma. Znači, od tog trenutka brojimo dok droper olovo ne propadne. Drugim rečima, znači, brojimo sekunde
dok se plovak, od kad je plovak potopljen dovde, do kad se potopi dovde. Znači, to je vreme koje je potrebno da drope rolovo samo propadne slobodnim padom do svoje maksimalne dubine. Podešene, setovane dubine, sve se to, dubina se setuje stoperom, koje sam vezao od najlona. E sad, zašto je to važno? Da bismo znali indikaciju. Evo sad ću da vam pokažem, znači kako se, pošto neću staviti mamac na udici, pokazat ću vam kako brojim. Znači koliko sekundi treba. Evo drugari, znači sad ću zabaciti plovak kod bove da vidite kako se ponaša plovak prilikom propadanja, odnosno klizanja sistema kroz vodu. Dakle, zabačaj ide pored bove. Plovak je pao, potapam najlon i puštam sad da sistem kliza. Otklopljen nam je špulna i gledajte sad još uvek tone, glavno olovo još uvek tone, jer je plovak ovako uspravljen. Op, evo sad je potonulo glavno olovo i brojimo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Znači nekih 15 sekundi je potrebno da se plovak potopi, znači od kako glavno otežanje usidri plovak do potapanja, do vrha antenice treba 15 sekundi. Na udici nema ništa, znači to je normalno ponašanje plovka, 15 sekundi. U svim slučajevima kada imamo odstupanja od toga, da potone pre tog vremena ili da potone kasnije, znači da je riba ili povukla plovak ili zadržala mamac na nekoj određenoj dubini u toku propadanja celog sistema. To je to, to je vrlo bitno. Evo, sad ću vam pokazati, sad ću da stavim na udicu mamac, stavit ću crvića. Sad ću da zakačim mamac na udicu. Stavit ću jednog crva, belog. Znači jednog belog crva. I zabacit ću opet na isto mesto. I vidite sad plovak koliko je potopljen, još uvek propada glavno otežanje i vuče najlon. E sad je protonulo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evo, potonulo je znači do... Znači riba nije uzela u propadanje, međutim sad se diže i znači antenica se odigla i mi imamo ribu na udici. Da vidimo samo šta je. To je bodorka. Naravno ona se uvek prva javlja na hranilištu. Ona prva oseti primamu. Dakle, mala bodorkica. To je to što se tiče otežanja plovka i indikacije. Znači, bitno je glavno otežanje. E sad, što se tiče zabačaja, to isto moram da napomenem zato što kod ovog sistema, slajder sistema, je vrlo bitno kako se zabacuje, zato što može da dođe do mršenja sistema tokom zabačaja. Dakle, u ovoj ovde zoni, znači imamo na samoj osnovi plovka, imamo 3 grama otežanje i imamo 7 grama ovde ova dva olova, 5 i 2 grama, znači ukupno 10 grama imamo ovde otežanje. I naravno kad zabacimo sistem,
prvo će najteži deo sistema da leti kroz vazduh. E sad, znači, kad zabacimo sistem, plovak leti zajedno sa ovom cevčicom. Cevčica služi da odalji ostatak ovog sistema od plovka i bitno je, znači, pre nego što plovak upadne u vodu, da se zaustavi odmotavanje najlona sa mašinice, jer to će da izazove da nam se kompletan ovaj fluokarbon i predvez prebace sa druge strane plovka. I plovak će da se položi ovako. Znači, na taj način omogućavamo da olovo, glavno olovo krene, znači bez mršenja okolo, znači da krene na dole i da vuče najlon sa mašinice. Prilikom zabačaja, znači kad se zabaci, špulna mora da ostane otvorena da ne bismo gubili poziciju na kojoj smo zabacili, jer ako bude zatvorena špulna, znači plovak će bukvalno da priđe onoliko koliko bude olovo propadalo dole. Ako propada 5 metara, špulna nam zatvorena, plovak će nam se povuče otprilike 4-5 metara sigurno na ovamo i onda nismo u zoni na kojoj pecamo. Zato špulna, preklopnik na mašinici mora biti otvoren dok god plovak se ne usidri, dok glavno otežanje ne dostigne svoju dubinu. E sad, ja sam to zaustavljanje, znači prilikom pada sistema u vodu, regulisao klipom. Ali šta sam uradio? Uradio sam to da sam klipovao nekih 5-6 metara iza bove, tu mi padne plovak i faktički privučem ga, namotam plovak do pozicije gde ću da pecam i otvorim špulnu. I onda na tom mestu mi propada kompletan sistem. E sad, to ćete sad da vidite, znači gledajte sad samo ovde blizu ću da vam pokažem, znači te namotaje zašto i koristim za potapanje najlona. Znači zabacim, udari u klip, padne sistem, preklopim, potopim vrh, 3 puta 4 namotam i cimnem i onda otvorim špulnu. Znači sad mi je najlon potopljen ispod površine vode, ne može vetar da ga nosi, da mi mrda plovak i otklopljena mi je špulna, plovak sam privukao do bove i faktički pecam u zoni gde sam prihranio. To je to što se tiče tehnike. Znači uvek treba zaustaviti plovak pre pada u vodu i namotati 3-4 puta sa vrhom potopljenim u vodi. Znači evo još jednom ću prikazati taj. Znači zabačaj ide kontinuirano, znači odmah nema čekanja. Pada plovak, zaklapam špulnu, 1, 2, 3, povučem, potopim najlon, otklopim špulnu i sad, eno ga, plovak je izašao tačno kod bove, u pravcu bove i, pošto je otklopljena špulna, olovo vuče najlon sa špulne. Evo, potonulo je i kad je potonuo plovak, znači, kad je glavno olovo usidrilo plovak, onda mogu da zatvorim špulnu. I čekam sad samo antenica da dođe do površine vode. To je to. Evo drugari, samo što se tiče određivanja dubine, znači ovde imam stoper koji sam vezao od najlona, evo vidite vire krajevi. I šta je bitno? Taj stoper od najlona se teško pomera prilikom zabačaja, znači najsigurniji stoper je pomoću najlona kad se veže. On je nešto od debljeg najlona vezan, znači ovde mi je 0,18 osnovni najlon, a stoper sam vezao od 0,20. E sad šta je bitno? Kad odredite dubinu na kojoj ćete da pecate, dubina se određuje kao i kod klasičnih običnih plovaka, znači gde ćete pecati, bitno je da zapamtite gde se nalazi stoper. Jer u slučaju da se pomera, stoper možete da ga vratite lako. Znači, evo, znači stoper mi se nalazi kod ovog najvećeg sprovodnika, udica mi se nalazi nekih 15 cm od haltera. I to je to. To je ta dubina na koju pecam.
u bilo kom trenutku da mi se pomeri stoper, ja ću uvek moći da ili da vežem novi ili da vratim ovaj stari na početnu poziciju i tako neću izgubiti na kojoj dubini peca. To je to. Eto drugari, nadam se da sam vam prikazao i približio ovu tehniku meč pecanja, bele ribe. Ja se nadam da ćete uživati u ovakvom pecanju ko bude želeo. Može da vidi montažu ovog sistema na mom drugom videoklipu. Znači plovak sistem, klizna montaža veglera pomoću cevčice. Tako da pratite kanal Ribolovija i puno vas pozdravljam. Vidimo se, ćao!